Šta je, tata? Jao, boli ko u oko. Dobro da nije oko, tata, nije oko, nego slepo crevo. Jeste, slepo. Pa dobro, ti znaš da po statistici svaki treći čovjek na svetu nema slepo crevo. Jeste, boli. Cele noći, bre, ćero, šetam po kući ko vampir. Pa, znam da te boli, evo, vidiš da smo sredili kod doktorke vrti prašak. Kaže da ću da idem na operaciju. Živ na operaciju, neću da idem. Oćeš, Boga mi oćeš. Evo mene, a jeste si iznenadili. Bravo. Dobar dan. Bravo, domaćine, kako si lepotice. Ciko, Ziko, dobrodošli. Evo, ko kecna 11-ica, stvarno. Ko kecna 11-ica, šta ima novo, kako ste? Pa evo, nije dobro, nije. Što? To je nevolja velika. Što? Imam zapalenje slepog creva. Pa šta? Pa neće da ide na operaciju, kukavica jedna, kukavica. Kako bre? Kako bre neće da ideš na operaciju? Pa dozvoljavaš da te jedno najobičnije čaravo crevo maltretira. Ajde bre, tebe koji si kroz dva rata prošao. Da. Sedam neprijateljskih ofanziva si preturio preko glave. Ovako si neprijatelj u oči gledao. Jesam. Pa jesam, da, drugo je to, drugo je rata, drugo je stuperacije. Samo vi njemu kažite, vas je onako zovu Žika klinika. Pa recite mu, molim vas, ajde da ide na tu operaciju, pomozite, molim vas. Ništa ti ne vrijanje, ti sad idi tamo radi. Da, da, dobro. Onu tamo drugu sobu, obriši prašinu, ostavi nas na sama. Da, dobro. Ajde, živjeli, živjeli. I tako, znači ti u ponedeljak na operaciju, a utorak, prošlost sve. Ko ti kaže da ću da idem na operaciju? Živ neću da idem na operaciju. Možda samo mrtvog da me nosi. Kako te bre nije sramota, bre? Pa znaš ti šta je operacija slepog creva? Šta je? Operacija slepog creva, to je jedna najobičnija operacija slepog creva. Pa to ti isto kao kad vadiš zub. Isto. Samo što operacija slepog creva mnogo manje boli. Šta lupaš, bre? Šta lupaš, ako Boga znaš? Slušaj, to si sad rekao i više da mi nikad nisi rekao. Zašto mene zovu Žika klinika? Znaš? Ja sa svim profesorima klinika sam ovako, intiman. Kad god zagusti u bolnici negde, on aman Žiko, brzo dolazi, molim te, spasavaj, zabrljali smo ovde, pa vratit ćemo ti mi nekako to. A ti sad tu meni pričaš nešto, dobiš to sve po sreo. Jo, gde sad najđe da me mučiš kad mi je ovo teško ovoliko? Jel veruješ ti, bre, da ljudi danas i ne pričaju kad idu na operaciju slepog creva? Samo otvore vrati i kažu, odaj na operaciju slepog creva, čao, javit ću se. Jes, nije to baš tako. Nego kako? Ma nije to baš tako, pusti me, molim te da kukam, pusti me na miru da umrem. Šta ti je, bre? Ti nisi normalan. Od čega da umreš, bre? Od jednog najobičnijeg apremendilicitisa. Šta ti je to? Pa to je na latinskom, stručno se kaže slepo crevo, apremendilicitis. Valjda apendicitis. Šta kažeš? Apendicitis. Pa da, pa to sam ti rekao, apendicitis. Samo ti od bola si već izgubio i osjećaj sluha, pa, a to se u medicini zove gluvitis, znaš. Dobro, sve si mi sad ispričao što god si ti, sad možeš da ideš tamo gde si pošao. Jao. Ne znaš ti nekog Peru Trtu Kelnera? Znaš? Ne znam. Pera otišao na operaciju slepog creva. Što se tu stvari iskomplikovalo. Eto, vidiš. Šta da vidiš? Vidiš? Ama čekaj bre. Za operaciju slepog creva treba čovjek da ima i sreće malo. U životu mora da imaš prijatelju i sreću. A taj Pera, što je to bio, male? Jao, gospode moj. Pa slušaj, da se birao prvak sveta u maleru, Pera bi dobio prvu nagradu. Verujem. Ode on na operaciju slepog creva, lepo ga primili, smestili ga i prvi dan, kad je legao u bolnicu, padne s kreveta. Kako je pao? Zašto je pao? Niko živi ne zna, pa čak ni dežurna sestra.
I dođe dan operacije. Treba da ga operiše profesor Svirčević. Međutim, on se da svirao negde na svadbi, udario kolibu banderu, ništa nije bilo, on čovjek nesposoban za rad. A operacija ne može da se odloži. Ko će da ga operiše? Ko je dežura lekar? Doktor Puvalić. Mlad, hirurg, dobar dečko. Ali kad mu rekoše da treba da operiše Peru Kelnera, on se onesvesti. Ne mislim onako totalno da je pao. Nego pripade mu muka i onako malo kao nesvestica, umiše ga, dadoše mu vodu i on, molim te, mesto da meri Peri puls, odlatio, pa sestru Cecu, merim njoj puls. Ja ovo zlotvore. Dobro, bre, pusti da ti ispričam do kraja, nemoja si, da si kukavica. Elem, otvoriše nekako Peri stomak, taman doktor Puvalić da zaroni u stomak, nestade struja. Jao. Au, bok te, mazo, šta ćemo sad? Upališe sveću, ne vidiš belu bačku. Pera spava, uspavali ga. Mrak, ona sveća titra. Doktor Puvalić se prekrsti, pa krenu. Poče da čeprka po stomaku, traži, vadi, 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 izvadi nešto. Kaže, evo ga, nije, kaže, doktor, je to bubreg. Pa dobro, vratit ćemo ga na mesto. I vrate ga. Izvadiše drugo, žuč, ajde i to da vrati. Prosuše se creva po onoj operacionoj sali, napravi se tarapana, dođe struja. A glavna sestra će da kaže, nemoj da gasite sveću, Pera ga ugasio. Ja, zlotvore jedan. Pa kako možeš da me naučiš i da govoriš tako pred čovekom koji ide sutra na operaciju? Zašto si, bre, toliko bezobrazan? Pa ti govorim da čovjek nije imao sreću, bre. A tebe sreća služila, pa znaš kako te služila? Služila te i karte te služile, i žene te služile, i piće te služile. A iz situacija teških si izlazio ko pampur iz flaše. To se na tebe ne odnosi, nema s toga nikakve veze. A, da. Jao, i kako nema, to je tačno da nije mi služilo se sve, ali ovo je operacija slepog creva. Iz rata sam izvuko živu glavu. Eto. Ali, ovo je operacija. Ma, ti šta to nije? Slušaj, da ti kažem jednu stvar. Ti, kad odeš na operaciju, mora i sam sebi malo da pomažeš. Ja. Oni, ne znam da ti znaš nekog Savu Paljevinu, Molera iz Grštaka. Ne. On nije baš imao neku naročitu sreću, ode na operaciju slepog creva. Dođe u operacijonu salu, u stvari donesoše ga, i profesor priđe i kaže, lezite na trbuh. Na trbu? Jes. Kaže, Sava, na trbu? Kaže, da, da, na trbuh lezite. A jeste vi, doktore Bosanac? Će da pita Sava Paljevin. Kaže, sestra, nije, profesor je iz Milanovca. Zašto je Sava pitao doktora, jel ste vi Bosanac, meni ni dan dani nije jasno. Ali čovek, on je kelner, odnosno moler, ali zna da se slepo crevo ne vadi na leđe. Ali računaš, šta ga znaš, možda je to neki nov način, vidiš ovi kompjuteri, viđavali, može, i čovek se proći, yes, na trbu, i zaspa. Profesor gleda, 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 izvadi mu jednu lopaticu, prvrće gleda, nema ništa. Vrati je natrag, izvadi drugu lopaticu, gleda on, sve čisto, lepo, zdravo, vrati. Kaže, mamu mu, šta može da bude s ovog čovjeka? Tek će da mlada doktorka, lepa ko upisana, da mu kaže, kaže, profesore, možda njemu nešto u glavi fali. Možda bude, kaže profesor, uze čekić i pajseri krenu ka Savinoj glavi. U tom će sestra, jedna dežurna, uleti i kaže, stanite, stanite, greška u brojevima, drug je za slepo crevo za operaciju. Dobro, bez panike, kaže profesor, obrćite ga na leđe. Ušiše mu one lopatice, izvadiše mu slepo crevo i jednoga čovek. I dan danas moluje. I ništa mu nije. Pa tamo je, nešto.
Molet, došao je. Kad ide ulicom, kloparaju mu vela lopatice, ko na potočaru vodenicu kad melje kukuruz. Došao, to je ništa. A i kad legne, može samo na trbu da spava. Čim moće da legne na stranu, samo mu se srozuli lopatice ispod miške. Evo, Žiko, molim te, okreni se u ovoj fioci su nože. Izvadi jedan najoštriji pa me dok usuri. Ćutim! Ćuti, sram te bilo! Ja ti govorim, savjetujem te, a ti se tu dereš i krvaučeš. Moraš samom sebi da pomogneš kad odeš na operaciju. I čim vidiš neku nepravilnost, ispravljaj. Kako? Kako, kako? Kad odeš na operaciju slepog creva i kad te odvedu u salu gde će da te operišu i kad legneš na sto, zapamti gde su vrata. I čim primetiš da nešto pogrešno seče, gaće u ruki i beži. Kako da bežim? Gde da bežim? Kako gde? Ho, ho! Pa u baru bolnici imaš gde da se sakriješ. U mrtvačnicu. Tamo neće niko te traži. A je, ali oni vezuju. Pa nego? Ima da veže, pa da... Koga vezuju? Pa bolesnika čim legne na sto, oni ga vežu. Vezuju? Vezuju. A ma dobro, to je sad, od kad je uvedena ova participacija, pa vezuju bolesnika da ne pobegne dok ne platio i operaciju. To je sasvim jasno. Ma ne, Žiko, od uvek vezuju. Lažeš. Jest, vezuju. Kako da ja to ne znam? Vezuju. Vezuju? Ma vezuju, da bome. Tebe će da vežu. Ma da bome da će da vežu. Pa ti si bre got. Kako ću da se navikne bez tebe? Pokojni moj pobratime. U sranku, onesvestio se. Nego se vam. Šta je bilo? Tata ti se onesvestio. Pa što ste mu radili? Ništa. Tešio sam ga celo vreme. Aj, živjeli. Šta me vučeš, kod Šinter? Neću i neću. Ma oženit ću te, moram da te oženim. Oženit ću te makar vezano. Ne, nećeš da me oženiš. Pa Šare, znaš ti kako je lepo kad je čovjek sam, pa gde si sad našao da me ženiš? Pobogu, brate, u ovim godinama. Sam, pa lepo, izađeš kad oćeš, uđeš kad oćeš, odeš kad oćeš, vratiš se kad oćeš, legneš kad oćeš, ustaneš kad oćeš. Jest. Jedeš kad nemaš, imaš, jedeš, nemaš. Jeste, jeste, ali izgledaš ko neki klošar. Pa znaš kako je to fina dama jedna? Ovakva se prilika ne propušta. Ama, kada si je ti? Dama fina, bre, pre rata igrala tenis sa njegovim veličanstvom. Dama onako prava. A brat? Prokosno dam. A brat? Brat joj nekako malo nije. Nezgodan je, ali nema veze. Ne ženiš se ti sa bratom, nego s njom se ženiš. Ali nije to Žare ženitba obična stvar. Ne. Nije to odeš na pijac, pa... Daj mi od ove... Daj mi 2 kilovi krompira. Nego to je, to se vezuješ za ceo život sa gospođom koju uzimaš za ženu, sem ako se ne razvedeš. Jao, čoveče Boži, pa evo, ja sam se 2 puta ženio, pa šta mi fali? Izgledaš kao te krave žvakale. Baš ti hvala. Ajde da pobegnemo ljudi. Nemoj, ozbilji se, svakog trenutka treba da dođe gospođa Anđelija. Pa samo da... Evo ide. Eskaze moj! Ljuke, gospođa Anđelija. Ljubice vaše, da vas upoznam. Ovo je moj prijatelj Barbulović, o kome sam vam govorio, koji želi da zaprosi vašu ruku. Eskaze moj, što vas prijemo ovako u negližeu? Ljuke... Sad sam se baš probudila. Utorio neki idiot na vratu, utorio, rekao, ko je to? Kad ono vi... Izvinite mu. Da, pa znate šta, ja se nisam, pravo da vam kažem, nadala da ćete doći ovako rano u podne. Znate, pa nisam mogla da vas primim u apartmanu, tamo lepimo tapete. Znate, vi ste mi rekli da ne možete da se udate ako vaš brat ne da blagoslov.
Jeste, to je tačno, pa to je od pamtiveka, kod nas je to tako. Dok moj frere Žak, to je moj Jovan, ne da blagoslov na zaruke, ništa nema, ništa nema od svadbe. Pa eto, zato smo mi došli ovdje da tražimo blagoslov od vašeg cenjenog gospodina brata. Pa dobro, kad je tako, jo, malo se tresem, znate. Pa šta? Malo se tresem. Da, nije ladno. Pa nije, nego ja ću mog bratu da probudim sad odmah. Ja sam malo da se našminkam, da se sredim. Excuse moi. Jurke. A? Šta kažeš? Gospode. Pa šare? A? Pa ako ona spava do 12, pa kad ću da ručem? Oni večeravaju sigurno negde pred zore. Ma ne brini se, sve sam ja sredio. Za to se najviše i plaćam što ću ti sredio. E baš ti hvala. Nema na čemu, zamisli da je njen taj brat neki opasan čovek, neki razbojnik, neki naduven, neki sileđi, taj gospodin Čirak. Kak je Čirak? Pa brat se zove Čirak. Frere Žak! Jovan Karakušević, vi na jedna otmena porodica. Ma, kome pričaš? Pa ja dođem ovako sam presamićen i nikakav kod njega, pa kažem, gospodine Karakuševiću, ja sam došao, znate, vaša sestra i ja, a on počne, šta ste mi radili sa sestrom? A ja tuc muc ovamo namo i ništa mu ne kažem. Ne boj se, bre, ne boj se, ništa. Prvo ozbilji se, mora da vidi onda ti, da si ti jedan ozbiljan čovjek, da ti je ovako stamen čovjek, da nisi ti neki šalabajzer. Sam ja jedan ozbiljan penzioner. Da bome, sigurno, a neki šalabajzer. Da. E, slušaj, znaš što se te odate zamolim? Šta? Ona otišla da ga probudi, znaš, znači on još spala. Da. Pa dok ne dovede svoga brata, ja sam spremio neke prosimbene govore. Pa bih hteo da te zamolim, da ja, znaš, tebi pročitam te prosimbene govore. Pa koji je najbolji da izaberemo, pa ja sa njim da isprosim njegovu sestru. Pa čekaj bre, pa ti misli njemu da čitaš te govore? Evo ja ću da dam ti čitaj, ma ja... Ma ne treba meni. Aha. Ne treba meni, ja. Ti se ženiš, a ne ja. Jesi, imaš pravo, ja se ženim, a ne ti. A de... E, pazi, ovaj prvi govor. Aha. On je ovako zvaničan. Mislio sam ovako, znaš, zato što ja sam ipak jedan ozbiljan penzioner, jel? A i on je sigurno mator čovjek. Pa mislio sam tako zvanično da se obratimo, da on vidi da ja nisam neki čovjek, nego da sam ja jedan... To, ti sigurno si čovjek, onako jedan stameni, onako ozbiljan čovjek, onako jedan penzioner koji ovako, da ti pojete, da ovo ozbiljan čovjek, A šta ti je to se mladići da prijemlja moja vatka? Pa to je ozbiljan čovjek, penzioner jedan. Miladine, vrate, molim ko Boga da mi pomogneš ovde, ti se tu mladi, se mladi. Dobro, neće. Ajde, pazi, ovaj prvi govor je zvaničan, zato što je njen brat. Dobro, ajde, vidiš. Znači, ovaj prvi je zvaničan. Kuc, kuc. Slobodno. Šta ti je, bre, Miladine, što me sad plašiš po boku, brat? Pa strog, brat. Ama kao bajagi, Miladine, kao bajagi. Evo, sad si me presekao, ni znam kako se zove, ni zašto je došao. Šta će mi ovdje? Pa, prosiš, devoj. Aja, jeste, pa... Ajde, da, ovaj prvi, ovaj prvi govor je zvaničan, ne bojim se zašto. Ajde sad, paj se ti. Ništa se ne čuje. Tapacira na vrat. Slobodno. Gospodine Karakuševiću, vaša sestra i ja
Želimo da organizujemo bračnu zajednicu. Zajednicu? Ja sam penzioner sa relativno dobrom penzijom i kao takav podnosim molbu kojom odobravate da se vaša sestra Anđelija beše. Anđelija. Vaša sestra Anđelija i ja, Vasilije Barbulović, usrećimo do sužnjega dana. Ukoliko mislite da stvar podleže diskusiji, dajem vam reč. Ja, pa ne va. Ne va. Sad i sam vidim da ne va. Pa ne valje, čoveče. To je mnogo zvanič. Zvanič. Pa ne valje, nije. To bi trebalo nekako onako... Nekako malo srdačnije. Tačno, tačno, malo srdačnije. Znaš što, ovo je mnogo zvanično. Pa zvanično. Ovo je kao da, kao da, kao da, da, da hoću nešto da mu opsujem. Ja, kako je to nekako, ne znaš. Nego ovako malo srdačnije, malo, znaš, on je stariji čovjek, znaš. On voli malo ovako srdačnije. Pa možda će i neka suzica da mu dođe. Da, da, imam, imam srdačno. E, daj. A, ajdemo srdačno. Ajde. Ajdemo srdačno. Koc, koc, koc. Slobodno. Srdačno. Srdačno. Braco. Mi se volimo, braco. Ne vi i ja, nego vaša sestra. Pa to se zna. To se ne zna. Odakle se zna? Ti na čelo piše. Ne zna se. Čuti kad se ne zna, ne zna se. Vaša sestra i ja. Braco, nemojte kvariti sreću sestri svojoj. Dozvolite mi da kleknem i da vam poljubim ručicu koja će nam dati blagoslov. Hvala, braco Joco. Pa ne valja. Ne valja. Hvala, braca Joco. Braca Joco. To onako idu. Intimno sa njim, kada, kada smo... Ovo da ste ovce čuvali za... Je, baš to. Vidi, bro, nije, to bi nije, trebalo nije nekako, to. Nekako onako, onako malo uneti, malo poezije. A što, a ja, da, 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 poezija. Pa poeziju, da. Pa čim je on onaj, kako rekao što se ovdje zove, on... Karakušević. Ne, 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 ime, ime. Frère Jacques. Da, Frère Jacques, on je mora da. Sigurno Francuz. Pa da, no. Pa i on je tamo u Franskoj, znaš, ono, harmonika. A on gospodjice, mesečina, paučina. Pa to. Pa to, mislim, da, bom, to je, da. Da. Može, imam, imam poeziju. Imaš poeziju, e, pa daj poeziju. Poeziju, poeziju. Dobro. Kac, kac, kac. Slobodno. Poezija. Daj poeziju. Lirika. Lirika. Dragi bato. Bato. Bilo je proleće. Proleće. Mesečina. Mesečina. Mesečina je prosipala svoje srebro. Srebro. Po nama. Po nama. A zvezde. A zvezde. A zvezde. A zvezde. A zvezde. Ti ode negde. U vas i on. Pa, ponela me poezija. Šta ima tebe da nosi poezija? Ja se želim, a ne ti. Jeste, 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 pravo si. Mesečina je prosipala svoje srebro, a zvezde, zvezde su sijale samo za nas, za vašu sestru i za mene. I za mene. Mare, za mene. E, za tebe, za tebe. Za mene. Mi smo se sreli i došla je ljubav. Vi znate onu izreku, dragi braco, ljubav bez braka je kao tiganj bez drške. I ja bez drške. Bez koje drške? Ja sam svoju dršku poklonio vašoj sestri. Pa kakvu dršku, brej? Ko govori o drške? Pa sad ti kažeš ja bez drške. Ja? Da. Da li je moguće? Jer.
I ja bez srca. Sam am? I ja bez srca. Ja bez srca, jer sam svoje srce poklonio vašoj sekici. Molim vas, ne odbijajte me, dragi braco. Setite se Romea i Julije. Pa ne valja. Pa ne valja, ništa ne valja. Šta, Romeo i Julije? A mešaš Romeo i Julije i ti gađ bez drža. Samo dođi kod dva jaja na oko. Pa jes, ne valja, čoveče, ma nije, brate. Pa znam ne, sam da nije. Nekako bi to trebalo nekako onako... Jao, pa setio sam se... Govori mi, Ladine, Bog iz tebe progovori. Pa njeg otac je strasan navijač Crvene zvezde. Bio je i u upravi Crvene zvezde. Treba tako u tom sportskom stilu jedan govor da napraviš, da napišeš, da mu pročitaš, da onako u sportskom stilu ti zaprosiš njegovu no, sestru. No, i... Vaj da se toliko lobiš. Znam šta hoćeš. Da. Došao sam da prosim njegovu sestru, a govorim o sportu. Pa to... Da me čovjek izbaci kroz prozor. Ama ne boj se, čovjek, on je zaljubljen u Crvenu zvezdu. Ama ja imam jedan sportski govor, ali to sam ostavio za kraj, ne daj Bože, ako za gust. Pa sad je gust. Sportski. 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 Imam sportski. Pa to, daj sportski. Imamo sportski. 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 Koć. Slobodno. Gde ćeš? Pa istračavam na teren. Pa mislim, sporski. A ja, da, dobro. Da. Gospodine... Karakušević. Karakušević. U trećem poluvremenu moga života, da? U oštrom šprintu, startovao sam na vašu sestru. E, važno je. Međutim, onem finim driblingom svoga tela izbegla faul i zatresla mrežu mojih nežnih osjećanja. 1-0 za nju. Kako 1-0? Pa dobro, nema veze. U drugom poluvremenu, na njenoj gornjoj polovini terena, igrao brat ruku. Dosuđen je Hens. Onda sam čuo Amora kako viče. Vreme, sudija, vreme. I eto, shvativši da je zaista došlo vreme, došao sam, gospodine Karakuševiću, kod vas, da vas zamolim da date blagoslov da vaša sestra i ja, da vaša SK sestra i SK ja sklopimo brak. Pa bravo, to je ono pravo, čoveče, al ti vera. Evo. Braco, evo to su ta gospoda. Jelaj. Drago mi je, Žak. Gospodin Barbulović. Barbulović. Barbulović, gospođo. Drago mi je, Žak. Milo mi je. Ja i gospođa Anđelija idemo sad da pogledamo ove umetničke slike, a vas dvojica ostanite pa razgovarajte. Idemo da pogledamo slike, to je vrlo pametno. Idemo mi da pogledamo slike. A vi nemojte da mrda to date. Pa ti dostaneš, ti vraći stavno na mesto. Pa štrame. Vidi šta, pa sad da razgovaram se. Vraćaj se na mjesto. Pa ne, ja ću. Reče mi moja sestra da imate nešto važno da mi kažete. Kome bre? Meni. Laže života mi laže. Laže, nemam pojma. Niti ja nju zove. Čekajte, a šta ćete onda ovde? Ne. I izašao napolje, rekao lepo vreme da tuca malo. Vreme i pogledam ja... E, kuti moja... Monsieur, slušajte me, gospodine, sad ću da zovnem žandarme, pa u kvart. Odgovarajte, šta se ovde smucate? Gospodine Karakašaljeviću, brate Karašakaljuviću, sestro Karakošuljeviću, u va
Vaša u trećem poluvremenu moga života, a na osnovu zakona o mesečini, zvezde su prosipale svoju kišu, a i... Ako znamo da je Romeo primao penziju u dva dela, a Julija čeka već treći mesec da primi za hitnu negu i pomoć, dozvolite mi da kleknem i da vam poljubim tiganj bez drške, jer kao što rekao ste, zdravo, zdravo, zdravo. Čekajte, gospodine, koliko ja ovako sanje mogu da shvatim, vi ste došli da prosite ruku moje sestre. Pa ja sam zato najviše, Pa što ne kažete, to je, dajem vam je od sveg srca. Dajete, yeah. Pa što ne, pujiš, Milace, dajete. Napred. Tu je, Spasoje. Ovo je čovjek za tvoj slučaj, službenik. Evo ga. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Evo, druži, izvolite ovo. I da mi izdate potvrdu. U redu. Završu bjelovodni, poslaću socijalom, a vi možete da idete. I vi mene čujete, možete da idete. A potvrda? A potvrda. Kakva potvrda? Da sam živ. Da je živ. Pa živite. A ko kaže da niste živi? Tu? Da. Pa da li je moguće? Pa vi ste, čoveče, mrtvi. Jeste, mrtav sam. Mrtav? Primite se. Otkad ste mrtvi? Evo... Već treći mesec. Gospodjo, a jeste li mu davali 40 dana? Nije mi još davali. Nisam, ne. A što? Pa, šta čekate? Čekam ono crno na belo i socijalnog da dobijem potvrdu. Da dobijemo od socijalnog crno na belo. Pa nema šta da čekate ovdje, lepo piše, da ste mrtvi. Ali mi mislimo da su oni nešto tamo malo pogrešili u socijalnom. Mi mislimo da su oni tamo nešto malo pogrešili u socijalnom. Ma to što vi pričate, da ste živi, to vi slobodno možete da okačite mačku o red. Jeste. Evo, molim vas, ovdje lepo piše da ste mrtvi, vidite? Da. Evo i pečat, evo i dva potpisa. I molim vas, zašto ste kod mene došli kad znate da ja radim samo sa živima? Ali čoveče, shvatite da sam ja živ. Nikad u životu nisam bio živ nego sad. Otkud znate da ste živi? Pa kako, otkud znamo? Pa evo, moj Spase, od kad smo dobili ovu potvrdu da je mrtav, on jede apetit, ima sve duplo. Menjem. Pa jede, koliko misija jedeš? Koliko misija? Je. Znate šta, ne bi trebalo, gospodinu, da mu dajete da jede. Zašto? Zato što može da se ugoji, pa da fizički ojača i onda da oživi, a onda se vi obrali bosan. Jeste primali živu penziju za mrtvog čovjeka, ovo ću da kažem, mrtvu penziju za živog čovjeka. Ajde napolje, bišite mi skrcali, sad ću da zove miliciju. A pošto da mi dolaze iz stranke sa groblja, ja mogu da idem odmah u ludu kuću. Ama pametni ste vi, gospodine. Čutite na tamo. Pametni ste vrlo, to su oni u socijalnom sigurno nešto pogrešili, pa verujte meni, molim vas. A ne, to nije tačno. Administracija nikad ne greši, nego vi, građani, ste navikli da umirete i da se rađate, a krijete i od rodbine. Ma ne! A kamoli od administracije, čutite. Ma ništa mi ne krijemo, evo Boga mi, pa Boga mi, ja samo treba da imam taj papir crno na belo, ali on nije mrtav, on puši,
Ko Turčin, celu kuću mi je zapurnjao, a ja mogu da garantujem da on živ mnogo puši. Gospođa, jel smijete vi da se zakunete za sve to što ste rekli? Ne? Jer ako je izjava lažna, ništa vam to neće pomoći što je mrtvac mrtav. Čekaj, šta je? Daj. Jel vi tražite dokaz da sam ja živ? Da. Izvolite, pipnite. Ma, ajde, pustite me, molim, šta vam je? Mene društvo ne plaća da... da pipa mrtvac. Ne pipite mene, evo mene. Šta ima tebe da pipa? Pa dobro da vidi da sam živa. Šta ima tebe da pipa? Ja sam mrtav. Pa da, da sam... Idite na groblje pa tamo tražite pravdu. Joj, da... Gospođo, molim vas. Znate šta, idite lepo kući. Idite lepo kući, primit ćete rešenje o porodičnoj penziji. Stvar je rešena, pa šta da radim? Šta ćete, svi ćemo mi, gospođo Jerković, pa nemojte da plačete, molim, pa nemojte, smirite se. Ako ćemo, molim vas, ako ćemo iskreno, gospodinu je bilo i vreme da umre. Jes. Molim vas, ja najbolje znam kad je meni vreme da umrem, znaš? O, ljudi, moji sami. Dakle, vi priznajete da ste i tvrdite da ste živ. Živ sam. Ajde, dokažite. Intimacija. Evo ti lična karta. Pogledaj. Je slika. Ja sam živ. Ma kakve to ima veze? Što živ? Čekajte, ja mogu da vam pokažem sliku Einsteina. Pa živ čovjek. Pitam. Einstein? Pa nije, nije živ. Umro, umro. Nije živ, ali ja mogu da potvrdim. Evo, ja svake noći spavam s njim. Garantujem da je živ. Da. Jel vi smete da spavate sa mrtvacima? Zašto? Pa smem, da, smem. Svaka vam čast. Pa ne, mislim, on je živ, stvarno. Šta bre, šta ti je? Evo ti, evo ti još jedan dokaz. Ulica. Ulica, idemo ulicom, idem ja, ideš ti, ova idete vi. Idete vi, idem ja. I odjedan put ja vas vidim i kažem, o, dobar dan, kako ste, skidem šešir i javim se. Jesam ja živ? Gluposti. Šta gluposti? Pa sigurno da bih rekao da ste živ. Evo ga, živ sam. Otkud mogu mrtvaci da šetaju ulicom, da skidem šešir? Znači živ sam. I da pozdravljaju. Znači živ sam. Ja verski nisam zatucan, ne verujem ni u vampire. Znači živ sam. Živ, živ. Živ sam. Živ sam, da sigurno. Stanite, živi ste, ali ovde... Samo na ulici. Samo na ulici. A ovde u kancelariji, na dužnosti, vi ste za mene mrtvi. Ma. Znači, i dalje dokaz da sam ja živ. Da. Molim, daj mi. Ne, šta? Evo ti. Ne. A sutra će Božić, a tebe još nema, da mi dođeš na badnji dan. Šta ti je spasno? Gospodine, šta vam je? Jer mrtvac peva. Ali vam je dokaz. A što? Jer peva Caruso na televiziji. Pa peva, pa šta? Pa je živ Caruso. Ne, vidim, je živ. Pa dobro, živ je. Nije živ. Nije živ. Živio Caruso. Ma nije živ, ja pa, mogu da dokažem. Pa slušao, evo čovjek. Ma ja mogu da dokažem da je on živ. Caruso nije. Pa ne, ja mogu da potpišem, da udarim pečat, da on živ. Ne, ne, nikako, gospodom, nikako, molim vas. Vi ste sada u bolu, ucveneni ste za svojim životim drugom, primat ćete penziju. A pokojnika vam je obezbedio starost. A vi, gospodine, priznajte da ste mrtvi i idite tamo odakle ste došli, to jest na groblje, jer znate, tamo je velika gužva, pa može neko da vam zauzme mesto. Jeste. Izvinjavam se. A ja sad moram da idem, oprostite, do kliničkog centra, da primim nešto za umirenje, jer osjećam da ću da poludim. Dobro sad, zašto sad plačeš pored mene živog, zašto? Pa ne znam šta da ti kažem,
Je vidiš da je ovaj gospodin tvrdi da si mrtav? Jel, nećeš ti meni da kažeš, zato što ja imam slabo srce. Dobro, bre, zar ti nije... Zar ti nije bilo noćaš najbolji dokaz? Da je brat živ, već ništa ti kaže, brat će živ. Ako ti je to najveći dokaz da si živ, onda si već odavno mrtav. Dođi!